Što se ne bavite ni jednom drugom temom osim ličnih napada na svoje protivnike? Što ne izađete s nekim programom? Što ne izađete s nečim ozbiljnim? Što vičete po ceo dan? Ali evo ja kažem, oni su u ogromnoj prednosti. Uvek je lakše da dođete i da kažete, pogledajte, na ovom stolu ovaj šraf nije zavrnut do kraja. Koliko ljudi će da kaže, pa baš je lep sto, čistiji, urednije nego što nam je bio ranije. Mnogo manje nego oni koji će da primete da taj šraf nije zavrnut do kraja. Tih ljudi koji će da gledaju one koji guraju kamen uz brdo i koji će da piju pivo ispred prodavnice i da ih gađaju kamenčićima da spreče da kamen dođe do vrha brda. I uvek više od onih koji će marljivo i grčevito da rade i da se bore da taj kamen izguraju na vrh brda. Nije sporno da oni imaju ogromnu šansu. Naše šanse nisu velike, ali ćemo da se borimo i nećemo da odustajemo. I nećemo ni da se sklanjamo iz zemlje i nećemo da bežimo od duela. I nećemo da izmišljamo da mi smetaju ti besmisleni naslovi u kojima kažu, zamislite, sprdaju se sa sopstvenom zemljom. Mi dovedemo CT fabriku za koju mi Angela Merkel čestitala i to se sećam njenog izraza lica. Rekla mi je, stvarno Aleksandre, stvarno si doveo CTF? Ja joj kažem, da, uspeli smo, zahvala vam na tome što ste to govorili ljudima u Nemačkoj iz Friedrichshafena kompanija, dakle sa juga Nemačke. Ponosni smo na to, ona rekla, čestitam na tome, to je ogroman uspeh. I sada vidite šta smo uradili sa tim. Jel vi razumete da u Pančevu nisu otvorili ni jednu fabriku? Vi razumete da u Novom Sadu 40 godina dok nismo došli na vlast nismo otvorili ni jednu, sad smo 7 fabrika otvorili. U Nišu su zatvorili 5-6 fabrika velike giganata srpske industrije. Mi smo otvorili 7, oni ni jednu. Sve su zatvorili. To je rezultat. To su činjenice. To nije da li nekoga volite ili nekoga ne volite. To je strast. To je želja da nešto uradite, da nešto napravite, da se za nešto borite, da obezbedite uslove, da napravite sistem za sve to. Šta je smisao u tome, šta je fenomenološki posmatrano, šta je smisao u tome što napadate svoju zemlju i sprdate se na račun svoje zemlje? Pa deo tih antivaksera koje ste obodrili da ugrožavaju živote ljudi, rekli ste im, pa ne bi Srbija prva nabavila vakcine da su te vakcine dobre. Zato što Srbija ne sme da bude pobednik. Srbija mora da bude na repu, Srbija mora da bude poslednja, jer je u njihovo vreme u svemu bila poslednja. U svemu, apsolutno u svemu. Nemojte zaboraviti da i u sportu je naš maksimum bio 4 medalje u njihovo vreme na olimpijadi. Da razumete, nije postojala sfera društvenog života u kojoj je bilo šta funkcionisalo. Sem lopovluka i pljačke.